I kako je to još bilo, šta se to desilo? Aj sve da mi ispričaš. I? I? Šta još? Pa jeste, ja sam bio na poslu i tamo sam radio, imao sam sastanke. I? I jeste, i morao sam... Jeste. I... Da, i teško bilo. Evo Miša mu polje. Pa da. I onda ste bili u šopingu i dobila si 2 odela. Sviđa ti se oba, a? Pa jeste, mnogo si ti meni rano navikavaš na taj šoping, znaš? Pa dobro, izvini, ajde. Neću da ti prigovaram. Znači, fali ti duda, a? Pa jest.